Luna Giovanni jutru zadruzi provodi u krevetu potpuno bezvoljna. Čim je Marko primetio da i dalje ne planira da ustane iz kreveta, prišao joj je, a potom joj objasnio da je razgovarao sa Markom Janjuševićem Janjušem, sa kojim se sinoć posvađala, te da uskoro može da očekuje njegovo izvinjenje, za što ona nije bila zainteresovana. Pričao sam sa Janjušem, rekao je da će da ti se izvini, pričao joj je Marko, međutim uzalud. Nema potrebe, ne želim ničije izvinjenje, bila je izričita Luna. Ubrzo je otpočela i razgovor sa majkom Anabelom, koja je čistila dnevnu sobu. Ovdje je sve moguće, mama, kao što i sama vidiš. Ovdje vidiš neke stvari koje u životu ne možeš da vidiš. I vremenom posle 15 godina, ili te prođe ili se besiš, ali ipak najbolje da se obesiš. Ja ne razumem ovaj sistem uopšte. Iščuđavala se Anabela zbog ponašanja pojedinih zadrugara. Ne ustajem jer mi se gade ljudi ovdje. Besna sam od sinoć, poručila je Luna.